Bravo. Hill ima jedan viška. A šta se dereš, ja probio mi... Jo. Kako si se razro, brate, dobro, brate, ako ima, idi u kurac. Ja, šta smo im radili u ovoj emisiji ovdje, kad smo bili infected, pitaj Denija, znaš kako dobro. Da, da, dobro, kako... znam više, Denih je skupio svo četvoro. ja sam ih pljunuo svo četvore. Dobre, deo, bre. Evo leto s onim gnomom malo. Ja. Bra. Gle ga pe... Što puca na sve strane, vidi ga, molim te. Ale uleće i puca, sine. A da vidiš kako je izgledao? A znam, gle, gle, gle. Njega sam bio. Eta. Beži bre, mani. Tako, e. E, sam se healen. Ček se vratim nazad po municiju, jebate. E, jel uzu... Ozbiljno, imam 310. A... Gde je nazad? Ovdje. Jel uzu neko defibrilator? Ne. Ne znam šta je to, brate. Šta je uzu neko? Auuu. Auuu. Evo, uzu sam ga. Ne... Ne znam šta je to, jebem te uzu. Brate. Opa, ubite govno! E, sad ćeš da platiš. Amo ti jeb... Dobre, mare. Kaže, nemojte jesti mese. Pele hiluj se da bi išao lepo. Nemojte jesti mese, jebi ga jer ćete raščetiti protezu šnjime. Boomer! Jako delikatna stvar. Hunter! Jako delikatna stvar u pičku. U pičku materinu. Idemo. Ja ću ovog gnoma da bacim nekom na glavu, brad. Samo ga stavi na F dole. Ne. Nego ako bude... Da ih gađaš. Aha. Ovo go, ovo. Ovo gotovo je. Nije. Gleda mare bre, aj mare, aj brate. Umri bre je. Aj. Dobre, pucaj me, pele. Ju! Znači što ništa ne kaže, ja sam bio iza njega. Taman ga je digao onako lepo. Nije reč, nije rekao. Da. Pele si tu! Evo. Opa. Ja. Virđi, healaj se dok imaš vremena i prostora. Šta ima tu dole? Nema ništa. Ima pumparica. Gdje? Nešto, evo iza. Tu i ispred vas. Ne treba. Gdje ću ispred, gori. Spasili. Nije. Neću. Ona hrom shotgun. Spas je najbolja. Najbolje, jest, ali ja volim ovo. A šta je gore, Pele? Kako ti nije spas, bre? A nije to spas. Imaći tu snajpera, dva, piste. Šta je, malo infekta. MR-a i... Nema ništa, ima rupa na dole. Ne, nemoj tu, mare, dođi ovdje. Ja, ovdje ono. Da, ja... Gde treba si ide? U onaj tunel dole. Tu te! Šta je, bre, ovo, bre? Baci bombu! Ej! Nešto reši, brad. Bacam bombu. Ajde dole, mare. Ajde, skači. Ajde, idi ti prvi. Ja, opatim, brzo, džok. Ite ga, dobro. Ko je ovo u faci moje, pele? Izvini. Bravo, charger. Vidim. Jebem te, snajper. Pele, dođi vamo, pele. Ne! Pele! To, pele, mađi. Bravo. Bravo što ne vidim, idem u zid, bre. Šta je, ovdje su svi mrtvi. Zato sam nabacio bombu, onu... Man, jo, veštica. Veštica. Ni... Dobre, Virđi! Gde sam bio, brate, nemoguće. Bio sam na 30 metara od nje, brate. Gotovo je. I healuge, mare. Healuge. Your savior, mare. Čekaj, Deo. Čekaj, Deo. O, da sam snimio. Inače mi ne bi verovali što sam uradio sad. Udario sam ga sa paketom za prvu pomoć. Htio da ga healuje i... Paguje. Ujebote, bok! Ujebote, lebo, šta je vam? Jebim ti snajper. Ajde, imite ga da ga healujem. Evo, stani, prate. Da sam se ustroj, jebim ti se.
skočio sam za stolice, jebote. Čekaj, čekaj. Gdje je mali, brate? Od mene. Čekaj bre, Pele. Od mene da hiljaš. Evo. No šta je? Svetlo napolje. Samo su me uvukli unutra. Helikopter neki. Ja čujem, a kod mene je isključen zvuk, što znači da je neko od vas. Čuje se, čuje se, čuje se helikopter. E, eno ga, tamo. Stanite samo. E, daj meni da ga nosi sad, Virđi, Virđi. Tamo ima heal. Evo, healovi. Evo. Doćete ovdje, uzmite ove bombice healove. Ja sam otvoj. Mar, uzmi healis. Evo odmah. Evo municiju ovdje. Bravo. Gle šta ih je na... Ja, onaj tobogan, jao. Jao, e, tu smo umrli, brate. E, pa to kažem, da to nismo prošli. Ja ću da ga nosim sad. Idemo, Spiter. Gore. Bro, ele. Moramo brzo da idemo sad. Leđa. Ko je ovo zognao? Ima se malog. Ja, ajmo, ovdje. Ajmo, Deni, gdje si? Idemo. Evo me, napred. Pele, ajde, Pele. Idi, Deni. Evo ga. Ajde. Pele, vamo. Evo ga, ali ide ovaj, kako bre se popnemo gori, aha. O, voda, ajde. Vidim, čekaj da pobijem ove. Power up the caster. Jel jesi? Ja, sine. Yes. Ajde bre. Ajmo Pele. Ajde, nisi prati. E! Ja, Denis. Vidim. Hvala. Ajde. Ništa, ajde. U stvari, Mare, ajde. A gdje ima tamo castera, bro? A, još jedan sa mnom, malo. Čekaj, brate, ne mogu. Idemo, Deni, ajde, samo čar. Ne. Ne sam da ga, Virđi. Molim Pele. Virđi, ne sam da ga ispustim sad, Virđi. Ispuštaš, jesi to iza mene. I odmah uz tebe sam, uz svoje dupe sam, ajde. Brate, ne. Pucajte ga. Ne vidim ga. Pucaj ga. Čekaj, evo ga, odmah. Ja, morat ću ja. Pele, brže, gotovo, odšli. Imam ja defibrilator, jebi ga. Ajde samo polako, isključite to, ja ne idem odavlje. Ajde. Deni, jesi stigao daleko? Da, baš sam daleko sad. Sada ćete stigne. Deni, ajmo, Deni. Ja sam pao. Evo, brate. Dobre, Virđi. Evo ga, Virđi, vidim ga. To, Deni. Evo, ja vidim Denija. Tu si, samo ih, brate. Pazi, Deni, svi ti gore. To. Spusti iz koljih, brate. To. Pazi, imaš ih, znači, sa svih strana. Evo. Znači, samo kolje. To. Ugasio. To sam odmah kod tebe, Denis. To, Virđi, Spiter te puca. Evo ga Spiter na toboganu. Vidim ga. Jao, ne da puni sad. Šupić, evo ga. Gnoma malo, uzmite i bežite. Ili ih i secite, brate, kako hoćete. Ma, seci, bre, kolji. Mare, se vraćam po tebe. Brate, kako hoćete, bote, meni je sve jedno. Jao, Dejane! Bi ja sam znao gdje ona. Veštica, brate. Tamo je. Nemate molotovlje, brate, ne bi vam preporučio. Nemam ja molotovlje, ali ne znam kako da ga bacim. Jel da ga ostavimo da umre? Jebi ga. Gdje treba da se ide? Ubio je, spasite ga. Ubio je. Gdje treba da se ide? Molim. Ubio je. Ne znam, evo, pokuš... Tuda, brže. Ne mogu, spor sam. Uzmi tablete. Da, gledaj stvarno. Oživi ga. To. Pele, pucaj ovog, Pele! Iza mene! Bravo ljudi. Bravo bre, ajmo dalje. Aj, brzo. Bravo ljudi. Deni, onda daj Peletu da nosi gnoma. Da, daj. Ajde. Daj njemu, idemo jedati da pucam ove. Daj uzmi, evo municiju. Ne, to je defibrilator, gdje municija? Stavi, evo je municija. Bravo, Virđi. Virđi, uzmi gnoma. Virđi. Džokej. Umri, jebem ti majku, pičku da ti jebem. Gdje Mare, uzao sam me defibrilator. Mare... Bolje idite napred, možda će bude negdje da me izvadite. Da, naćemo ga negdje. Da, ajde ovdje. Virđi, gdje? Safe room, gotovo je, safe room. Bravo, svaka čast. Valjda nije kraj kampanje. Nadam se da jeste. Nije, ima pet ovih čatera, a ovo je treći, ja mislim. A, trebalo, bolje bi bilo da je kraj.
Mislim ono, dobili bi, kako se zove? Ooooo, za... za gnoma. Pa za gnoma sad moramo ga vučemo još 3 partije. Dve. Opa, opa! Bravo, bravo Dejane! A Pele, e si ti sam sad ubio, tako? Znaš kako je pucao, ona na njemu, kolje ga on je pištao. Svaka čas, brat. A, zato sam ovo objasnio. E, ovo je bilo, ovo je bilo, ovo je bila Pele, dobica. Kad si ti nestao iz prizemlja? Dobro, brate, ja sam odmah krenuo za Denijem i za Virgijem. Pa to, hvala ti puno. Nije, ja sam se posle vratio. No, brate, ti se vratio. Vratio. Nisam imao više municije. Prazan je bio i dok je napunila pumpara jebi ga, ova te već. Nema preveć. Hvala ti, Hilo se deo. Hvala ti puno, nije.